stav 4. Stav 4. Jer sva ta tri, ovaj prvi kaže može da hoćeš, ovaj drugi kaže zabranjeno je u autobuskom stajalištu, ovaj četvrti kaže izuzetno, baš u autobuskom je dozvoljeno. E, ja ne. Pa imam ja ovde na... Imate, jel? Ma, da. Znači... Počela emisija, šta da kažem, tu smo, znači, profesor dr. Milan Vujanić i ja, evo, mi smo uhvatili nas gledalci kako ćasko, ali za vaše dobro, kad vam se kunem, za vaše dobro. Evo, profesor već krenuo da nam malo demistifikuje neke začkoljice kada je saobraćaj u pitanju, odnosno kad su ti članovi tog zakona u pitanju, odnosno da vidimo malo da rešimo neke situacije koje mogu, a i ne moraju da budu sporne. A često ljudi se pitaju češće, evo, konkretna situacija, stane autobus, i sad pravi se ta polako... U stajalištu na kolovozu. U stajalištu na kolovozu i smemo da zaobiđemo, ne smemo da zaobiđemo? Pa zakon je tu situaciju regulisao generalno. Dakle, obilaženje zaustavljenog vozila bilo kog i bilo gde je dozvoljeno. Jedini izuzetak. Ne smete obilaziti vozilo na kome piše prevoz dece. Znači, ako se to vozilo zaustavi ispred vas, svi staju. Nema obilaženja i da je isprekidno. To je ovo, to je ispravno. Pa jeste, ali kažem, evo, to je izuzetak. I na kraju kraja skoro nikad nema pravila bez izuzetka, ako se slažem. Ali taj izuzetak je i razumljiv, to ćemo svi da prihvatimo. Znači, u zakonu kad smo ga pisali, predvideli smo da je obilaženje zaustavljenog vozila dozvoljeno. I ne samo vozilo. Zašto? Pa zamislite da se odroni put i da je puna linija. Ako je zabranjeno obilaženje, čekat ćete da poprave put. A ako se vozilo pokvari pa stoji, da li treba da čekamo da ga poprave da bismo ga obišli? Dakle, obilaženje zaustavljenog vozila je regulisano članom 55 Zakona o bezbednosti saobraćaja. Član 55, stav? Stav 1 glasi... Obilaženje zaustavljenog vozila je dozvoljeno samo ako se time ne ugrožavaju vozači iz suprotnog smjera. Znači, ni puna linija, samo znači ne sme da ide niko iz suprotnog smjera. Sve ostalo zaobiđemo. Sve ostalo. Ali onda, kaže, kad nije dozvoljeno. Znate li da je to omiljena sačekuša, kad tako mora da nazove? Ne, nisam znao. Nikad nije mi se desilo. A ja uvek obilazim zato što znam da je dozvoljeno. A oni? Pa, da li zato što me prepoznaju... Ali ja nisam imao priliku da me nikad zaustave u takvoj situaciji. O, ja se na plaćak. Ali daju popust, ako platiš za 7 dana. Da, 2,5. Ima popust, znači sreća. A jel može ako platite u roku jednog dana da bude dupli popust? E, to već ne znam, dragi profesor. Ne može, ne može. Samo znam da je 100% popust ukoliko znate zakon. Pa, je tako? Tačno. Šta sam hteo da kažem? U stvari, građani... po nekoj logici razmišljaju i po toj logici se i ponašaju. Nije to loše, ali nije dobro zato što je bitno znati tačno, jer se plaća neznanje, ništa drugo se ne plaća. Dobro, ali s druge strane, kako onda neko ko provodi pod navodnicima taj zakon, radi, odnosno on krši zakon samom idejom da naplaćuje kaznu tamo gde ne bi smeo da naplaćuje? Vidite sad ovo. Šta sad? Ja mislim da je to više iz neznanja nego namere. Pa imate dva pravca. Jedan je kad ti ljudi koji to rade nisu svesni. A morate da razumete da su to uglavnom ljudi sa srednjom školom koji imaju kurs za saobraćajnog policajca. On nije diplomirani pravnik ili, šta ja znam, stručnjak iz ove oblasti, pa da bi on detaljno to poznao. Tako da je to jedna polovina iz neznanja, a druga je iz... razloga što želi da... Ajmo dalje. Ali to stiže sada u ruke nekome koje je završio fakultet. E, kad dođe u ruke nekom... sudija. I šta sad kad on naplati? On izrekne... mandatno. Da to izvršio, mandatno kaznu. Tako je. Šta sad? Kako sad to tumačite? Taj zna. I bi trebalo da zna. Ja mislim da i jedan deo sudija nije pročitao ovaj novi zakon, pa čak ni novi pravilnik o bezbednosti, ovaj pravilnik o saobraćajnoj signalizaciji. Evo reću vam nešto što piše u pravilniku, a nije logično. Vi to ne biste sigurno razumeli. Kaže, pešački prelaz na kolovozu koji ima više traka po smeru, što znači tri trake kad ima najmanje, dve su u jednom smeru. Ne sme se obeležiti na takvom kolovozu ukoliko nema semafora.
I sad sve ulice gde imate 3 i 4 trake koje imaju pešački prelaz, a nema semafor tu, to nije pešački. To znači tamo kod Partizana... Nacrtano i nije. Kod Partizana ljudi prelaze... Nije pešački. Nema semafora, užasno su kritične situacije. Ne, nije pešački. Tu vozač ne odgovara onda ako... Pa ne da ne odgovara, ne odgovara za to da vas je udario na pešačko. Pa to, ne, što nego, me... Što kao me... da ste vi prelazili tamo gde ne sme, tamo vozio gde sme. Vidite, to mesto mi je bolno da, od uvek, zato što se tamo događa onaj naš sindrom. Jedan stane da pušta, a drugi neće, pa onda bukvalno ovoliko pali do tragedije. Znate na što mislim? Ta raskrsnica, baš kad krenete od autokomande, pa idete ka Partizanu, jeste. Tako je. A s druge strane, vrlo je česta zabluda, tu mere brzinu, znate. Mere, ima gore kamere. Jeste, ali tu nije naselje. Tako da tu ne važi ograničenje od 50. I to isto sad kao ovo što ste vi pričali za obilaženje. Autobusa u stajalištu. Recimo tu ako vas zaustavi, vi kažete u redu, je vozite 75. Ljudima rečima, to što su tamo stavili kamere, to je čisto oni informativno, ako da vide kako... Pa da vam kažem, ima ljudi koji voze i 120. A to je već kažnjivo. Pa da. Ali, znate šta je još posebno kažnjivo? Recimo, ako vozite van grada, brzinom, van naselja, brzinom većom od 80 od ograničenja. Recimo da je ograničenje 60, a vi vozite 150. Dobro. Onda su to kazne koje, reću vam kolika je, pa ćete vidjeti zašto smo to stavili. Recimo, ako vozite tako velikom brzinom koja je za 80 ili više od ograničenja, onda je kazna od 100 do 120 hiljada dinara. Dobro. I... 14 kaznenih poena, a 18 već gubite dozvolu. I najmanje 8 meseci zabrane upravljanja. Malo... Ide koji dan zatvora, ne ide? Ne, za ovo nije predviđeno. O, ja bih predvidio. Za takvu glupost. Ajde da predložimo. Predložite. Ja... Ali recimo, evo, to vam je autoput iznad 200 na sat. Znate koliko ljudi vozi autoputem više od 200? Pa ima i oni presretači. Pa da, ali... Oni love. Evo, kad ste vi sreli presretača? 2 puta. Za koliko godina? Za 2 meseca. Idem na koridore, često dole. Da, da, u 2 meseca. Ne, ne, ali u 2 meseca je sreli 2 puta. Koliko godina se vozite auto? A, dugo. Pa to ste da vam kažem. Evo, ja sam sreo presretača, vrlo kulturni, imam sjaj. Nemam zamerku uopšte. Ali evo, ja se vozim autoputima, a ne znam ni ja od kad postoje. I evo, prvi put sam sreo presretača. Dobro. Neko se javlja da čujemo ko. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Milan je ovde vozač, profesionalac. Milane... Tako nešto malo, nekih 40 godina. Samo? Samo. Pa jedno pitanje za profesora. Mislim, ako dozvolite, imam 2-3 pitanja, ali jedno samo koje redom. Mene... Samo redom, i evo ja pišem. Koje mene kopka baš onako... Pišem. I, da kažem, iritira me često. Pitanje za profesora. Biciklista na pešačkom prelazu, kada prelazi pešački prelaz i vozi biciklu. Šta je? Hoćete odmah ovako jedno po jedno? Ako može odmah. Znači može, nije dozvoljena vožnja bicikla preko pešačkog prelaza. To je prekršaj. Može da se kazni mandatno, novčano, kako god hoćete, ali to ne daje nikom pravo da na takvog biciklistu, da tako kažem, naleti automobilom i da sad će biciklista biti kriv. Postoji jedno pravno načelo, ako se neko ponaša neispravno, pa nastupi neželjena posledica, nezgoda, šteta, šta god hoćete, koja bi nastupila i ako se neko ponaša ispravno u datim okolnostima, onda to što nije ispravno nema veze s posledicom. To je prilično logično. Zamislite da taj biciklista na tom istom mestu gura biciklu. U čemu se razlikuje situacija? U tome što ga gura, ne vozi. Da, ali to je njegov prekršaj, to ga kažete. Ali da. Za ovog ko ne ilazi vozača, to je ista situacija. Ajdemo, Milane, broj 2. Dobro, u redu. Znači, samo komentar na ovo. To samo znači često puta... Nije dozvoljeno. Često puta se dešava da, recimo, saobraćajac stoji tu, da biciklista radi to što radi, bez ikakvih sankcija. Drugo pitanje, što se tiče vozača profesionalaca, vozača teških motornih vozila i... Dobro. Ograničenja vožnje, saglasan sam sa tim kao i većina mojih kolega. Međutim, ono, sa čim nisam saglasan. Da smo mi ciljna grupa za mnoge stvari kod saobraćajaca. To mi se znam.
da, pa evo, sedite sa mnom u kamion, tri dana sedite sa mnom u kamion, pa ćete vidjeti. Znači, zašto je to tako i zbog čega? I treće pitanje. Ovo je zemlja u kojoj se radi. Znači, definitivno i sigurno. Za prosečnu platu od nepunih 200 evra. Ja sam pre neki dan dobio kaznu za nekih, ne znam, 15-20 minuta vožnje od 50.000 dinara. To su drakonske kazne. Znači, 50.000? Nemam ništa protiv toga. Ovo što je rekao profesor Malopre, za tu preteranu brzinu, za neke stvari. Slažem se, apsolutno. Međutim, mislim da policija, da zakon treba da deluje pre svega policija preventivno, a ne drakonski. Ne sa ciljem da drakonski se kažnjava narod kome je već... Ne sa ciljem da se zarađuju pare, nego sa ciljem da se spreče nesreće. Apsolutno, znači preventivno delovanje, znači ko škola, ko svuda, znači apsolutno, znači sam zato, znači sa nekom bahatom, neodgovornom vožnjom, apsolutno, znači da, uzimati dozvole, kažnjavati, što kažete vi, i zatvor. Ali za neke stvari mislim da je to zakon koji ima neke drakonske mere. Hvala. Razumeo sam Prvo, da li je tačno da pikiraju policajci na vozače profesionalce? Moguće da je to. Ja na to nemam pravi odgovor. Reče on. Pa kaže kolega, ali mislim, nisam ja nigde to naišao. Ja pomalo pričam i sa njima. Ako bi to bilo tako, ako je tako, kao što kažu, nemam razloga da sumnjam, onda je to verovatno baš zbog ove velične kazne, znate. Moguće da je to, ne vidim drugi razlog. I zato što su profesionalci, onda su mnogo strožija pravila, pa ako ga zaustavi, teže će da bude da baš je ispoštovao sve. Moguće da se tu negde krije. Ne mogu da tvrdim, evo, pretpostavljam da ste vi na tako nešto mislili, poštovani Milane i ja sam Milan, a za ovo treće pitanje moram da kažem da imam malu dilemu. Učestvovao sam i rukovodio komisijom za pisanje zakona 6 godina. Ako vam ovo objašnjenje bude, da kažem, logično, ok, a ako ne, javite se ponovo drugi put, doću ja opet ovde. Vidite ovako, svaka kazna koja je zakonom propisana, ona ima 3 elementa koja mora da ima. Ja sad pričam kao pravnik, nisam pravnik, ali ne bi mogao to da radim što sam radio, da nisam ovo znao. Mora da ima preventivni, represivni i, da kažem, karakter kazne da ostavlja utisak na ono koje jeste. Pazite sad, ako vi hoćete da sprečite duže vreme da vozi neko, onda je politička odluka da li je to važno ili nije. I ako politika kaže to je jako važan prekršaj, njega treba sprečiti. Kao ovo iznad 80. Zamislite kaznu 100 do 120 hiljada i 8 meseci zabrane upravljanja. Jer smo smatrali da je to prekršaj koji je drastičan. Ipak. Jeste. A ovde, kad je vozilo firmino, pa neko napravi prekršaj, onda osim što kažnjavate njega, onda kaznite i... Kolege. Dakle, u Evropi je povećano vreme sa 8 na 9 sati za profesionalce i mi smo ga povećali. Na 9? Da. Ali smo onda rekli, vidi, 9 sati da voziš, umorit ćeš se, ne dam u kompletu, moraš da imaš određene pauze. Zašto? Pa zato što on posle 9 sati tu koncentraciju neće imati. Pa će postaviti s ogromno. Evo, zamislite recimo kamion od 40 tona koji udari u kuću pri brzini od 80 km na sat, srušit će joj. Jer to je 40 tona puta brzina kojom se kreće na kvadrat kroz 2, to je energija. Koja steroida? I zbog toga su za ove koji voze teška vozila, prvo propisano recimo radno vreme, striktno. Dobro, ali ovde je 15 minuta bilo pitanje. A šta, u čemu je razlika? Ako smo propisali 50 na sat u gradu, pa neko vozi 55, šta je problem 5 km? Što me to ne pitate? Pitam. Pa reću vam što sa 50... kilometara na sat, 40% pešaka preživi, a sa 60 samo 20% preživi. Tu je ta razlika. Čujte, i mene je to nerviralo. Piše 50, ne znam, svuda su bili oni znaci 60, 60, 60, ja vam da prelazimo na 50. I onda sam rekao, pa dobro, vrde ljudi, šta sa tih 10 znači? I onda sam dobio to objašnjenje. Hoćete da vam kažem, recimo, 2-3 dobra primjera pa da razumete. Oni koji izuzetno cene
bezbednost pešaka, prvi su započeli Japanci. Znate koliko je kod njih dozvoljena brzina u gradu, kako bi vi rekli? Ne znam. 40. Imaju bolja vozila, imaju bolje puteve, imaju bolje semafore, sve bolje, a 40 na sat. Znate koliko je u Parizu dozvoljena brzina? Ne znam. 30. A u Kairu 10. Ali znate zašto? Samo zbog pešaka da ih zaštite, da ne pogine. Ajmo da pogledamo, dakle, jedan ovaj drastičan spot. Ima seriju drastičnih spotova, ne znam koliko ćemo danas sve da ih vidimo, u cilju. Što znači, vidimo, vidimo. Spotovi su izmontirani, nisu realni, bit će tu nečeg realnog što ćete vidjeti. Ima i realno. Tako je, to su oni kad znate da jedan kroz jedan se zaista dogodilo. Ovo se nije dogodilo, ali kao da jeste, tako su dobro uređeni spotovi. Da vidimo šta se događa čak i kad su ljudi vezani i kada iskoče airbagovi pri žestokom sudaru čeonom, da vidite, da vidimo svi zajedno šta se tada događa sa ljudima u takvom vozilu, sa željom da se smanji ta brzina. Eto, to je sada možda ovaj, kruna ovaj sadašnje priče u ovom trenutku. Broj 1. In a crash, whatever your speed, the car stops, but everything inside keeps moving. It's the same inside your body. Even with the best protection, you're still vulnerable. Da. Dobro, ovo u prevodu što brže ideš, veća je šteta. U svakom smislu. Hajte vi sad, dobar dan. Dobar dan. Stišite televizor, molim. Alo. Dobar dan. Ništa, hvala, ne možemo ovako, ja se izvinjavam, ovo će pravilo biti da ne bi nervirali druge neke gledalce, ne možemo ovako da komuniciramo. Izvinjavam se ovom gledalcu, dakle, pravilo je da ne bi do ovoga dolazilo. Stišite televizor, da ne gubimo vreme, da se ne slušamo po 70 puta, halo, halo, halo. Ovo su mi rekli gledalci, Nenade, dosta više, prekini tako. Zbog ostalih. Zbog ostalih, tako je, nećemo nikoga da nerviramo. Dakle, javite se, svi imate pravo da se javite i da kažete sopstveno mišljenje. Ali nemojte da to bude na štetu drugih. Eto, to je jedino što vas molimo. Znači, stišite televizor aman više, to je... U cilju zadovoljenja većeg broja gledalaca koji... Profesore, znači, ono što mene kopka i što bih volio da vas pitam i da vas pitam da li to može nekako da se sprovede u delo. Stan, svaki dan, evo sad nas dvojica sedemo kola i da krenemo bilo koju relaciju. Ima ljudi koji blage veze s mozgom nemaju kada je vožnja u pitanju. Nerviraju i sve oko sebe. I one koji su u kolima, vidim, šize ljudi u panici. I naravno vozače ostale, ne zna se gde će, neodlučni su, naprave neku glupost, krenu levo bez migavca, naglo prikoče, svi se zakucamo iza njih i tako dalje. E pa se ili naprave na kraju neku štetu, naprave neki udes. Pa ja vas sada pitam. Zašto samo oni odgovaraju? Zašto se ne vidi ko je njemu dao dozvolu? I znate, i ona psovka ima. Pa ko ti dade dozvolu? Da. Pa komu dade dozvolu? Zašto taj što mu dade dozvolu, ne dođemo do njega i... To sad pričate sa stanovišta vozača. Onog što se nervira. Dobro. I onoga što može da nadrlja. Možemo li ovako sa stanovišta roditelja koji odveo dete da uči i onda kaže već šesti put ga obarate? Baš me briga. Ma ne, sad vas briga, ali kao roditelj, on dođe i sad... I sad će taj da popusti. Sad se nervira i traži da ga pusti. I dođe čovjek koji nije vozio 40 godina, sad hoće da vozi. Hoće. I da ga pustimo, a? I sad vi kažete, pa dobro. A šta vi kažete? Pa ja kažem sledeće, da mora da postoji minimum. Znači, neki minimum koji mora zadovoljiti. Evo, recimo, mi smo probali jednu spravu za reflekse koju koriste vozači Formule 1 na... kod Mirka Alvirovića, ono, sat plus. To ima neki 30-ak sjelice i kad se upali, vi je pipnete, ona se ugasi. Kad se ta ugas pali, sljedeća vi je pipnete. I sad, za 10-ak sekundi, koliko možda ugasite tih sjelica?
Mi smo gasili prosječno oko desetak, neki i 12. Schumacher 30. Jeste sad razumeli koliko je on bolji od nas? I sad, ja ne bi dao nikom ko ne može da ugasi 5, recimo, jer to znači da strašno sporo reaguje. Dobro. E, i zato postoji onaj lekarski pregled. Da li se on radi ili ne radi i kako se radi, nemojte mene da pitate. Ali ja znam ljude koji ne mogu da dobiju vozačku dozvolu, merili im reflekse i oni jako sporo reaguju. Zna se da brže reaguju Španci nego, recimo, Vojvođani. Ali ako neko Borskom ulicom vozi u kontrasmeru preko pune linije i tera nas sve da bežimo na trotoar da pobijemo pešake, zato što njemu se ne čeka autobus koji ide sporo, pa izlazi i vidite i po pravilu voze džipove. E pa to na njega mislim. A, na te. Pa, ne mislim ja na nekoga ko je ovako vozi, pa dobro, nervirate, to nije tako strašno. Ne, ove siliđe, ovi bahati, ovi što svašta rade, što gaze tu decu. A što... mislite da još povećamo? A ko njemu daje dosta? Čekajte, mislite da povećamo još... On kad je polago ne bio fini. Mislite? Pa da. On gleda ako misliš, sve lepo. A djecu da su psiholozi da procene da... Pa ne, ali zato postoje ovi poeni. Može se dogoditi da neko slučajno pogreši. Evo ti poen. Ali, Boga mi, ako puno slučajno grešiš pa skupljaš puno poena, nisi ti zavoljeno. Dobro, što navedemo da ko Rusi one kamere obavezne da? To sad nije skupo. Da se lepo sve slikaš. Ali vi nemate kameru? Ja nemam. Ja imam. Ja nemam, zato što da mi je obaveza, kao što moram zimske gume da menjam, pa menjam. Koliko nas ima kameru, a nije obaveza? Pa da, ali to je super. Znači, sve se vidi, sve se snimi. Koliko košta kamera? Pa nešto smešno sad. Košta 30, bolja 50, najbolje 200. A zašto to zakone predvidi? Pa zato što bi to bio namet. Evo, vi predložite, jer ja ne smem. Ako to predložim, pored 4 zimske gume, pored kompleta za prvu pomoć, pored trougla, i kažete još ovaj koji ima jugo koji košta ukupno 200 evra i vi mu kažete uzmi kameru koja košta 50 evra. Da, ali taj isti sa tim jugom od 2500 evra, kada ga iseče neko i razvali od taj neki džip koji košta 200.000 evra, a ima ovo snimljeno i dođe tamo i ovo je sad krenje da namešta situacija, ima jak skupe advokate, plati možda i svedoke, svašta nešto uradi, ovaj mučenik ne može jer nema para, e onda ima tu kamericu, ima snimak i kaže izvolite, sve pa dobro. A kako ćete mi objasniti čovjeka koji vozi neispravan auto, ne valjaju mu kočnice? Nema para da ga plati, ali hoće da ga vozi. Pa nikako, kažem da je lupo. Pazite, kad bi on ugrozio samo sebe, na kraju kraja ga đavo nosi. Ali on kad nema kočnice, on ugrošava sve nas ostale. Zbog toga postoji ta, da tako kažem, društvena briga, pa mi kažemo, nećeš voziti bez kočnica, bez obzira što ti hoće. Normalno, sve pozdravljamo to. I sad za kamere. Znači, ide se ka tome, kao što vidite, postoji svuda po gradu, kamere i tako dalje. I mnogi ljudi, evo, uzmo mene, na primjer, nisam jedini, i ja sam kupio kameru, i sinu sam dao kameru, da imaju kameru. Evo, recimo, ljudi ne kupaju na uređe za plaćanje putarine. Znate koliko on košta? Znam, ja sam ga kupio. Kad ste ga kupili? Pre 12-13 dana. 2.500. I odmah sam uplatio 1.500 dinara i super mi je, evo mi tamo i stoji. Jedva čekam da idem, hoću da idem do Šida da ga probam, ne do Šida do ovoga počinava, da ga probam, kako diže ramu. Ali da vam kažem. Fenomena! Da vam kažem. On sad košta 1.980 dinara. Tako nešto. Znači, puno ste platili, nije problem. A kad platite 4.500, imate 2.500 na uređaju i uređaj. Sjaja, mali, ne smeta. Ovišni, mali, navuče se na nas. Sve rešava. Najvažniju stvar rešava, ne čekate. Ne čeka se na ramu. Znači, sa brzinom od 40 km na sat vi možete proći ramu. ENP se zove, elektronska naplata putarine. A u Hrvatskoj ENC? Dobro, nema veze. Cestarine. Elektronska naplata cestarine. Cestarine, nećemo cestarine. Ajmo vi sada, dobar dan, izvolite. Halo? Halo? Ja sam vas izgrdio sve, pa sad neće niko više da mi se javi. No dobro, ajmo mi sada da vidimo jedan od ovih spotova. Pričamo o mladima i postoje su ti neki dodaci. Jako važno. Ajmo da pogledamo to. Ovo je isto jedan od drastičnih spora. Čak i ono preemotivan možda, ali drastično u svakom slučaju. Nek. Broj dva, pa ćemo, razume se sve. Što više na ekranu, to manje u životu. Ajmo da pogledamo dvojku. Bon, vous faites quoi là? On est sur le parking et on commence à se faire chier, donc... T'es con!
Allez, rends-moi ça, c'est ma caisse. Mais non, t'es bourré. Je conduirai après. On se retrouve là-bas. Bonjour madame, vous êtes bien la mère de Frédéric Rollin-Jacquet ? Voilà madame, votre fils a eu un accident de la circulation à 3h30 sur la départementale 22. Et ? Il a perdu la vie madame. Ça va vous demander beaucoup de courage madame, mais je vais vous demander de venir nous accompagner pour reconnaître votre fils. Message du véhicule de premier secours du 4. Ambulance de réanimation du SAMU. Monseigneur ouvert. On a une personne en état de mort apparente avec perte de substance crânienne importante. On est en train de le perdre. Qu'est-ce qu'il fout ? Il faut le sortir, il est en arrêt là. Profesore, sada vi. Gledali smo ove drastične slike. Svaka čast ovim ljudima koji su realizovali ovaj spot. Zaista verno. Možda je u životu još drastičniji. Pa hoću da kažem da svuda u svetu, posebno englesko jezičko područje, poklanja izuzetno veliku pažnju i investira u sve segmente, ali u ovaj medijski pristup, jer on služi da ubedimo ljude. Sve smo mi njima rekli pre polaganja vozačkog ispita, ne smo vozi brzo, propisali zakone, sve. Ali to nije dovoljno. Čak i u tim zemljama gde se mnogo više poštuje, da kažem, pravila igre i zakon, nije dovoljno i zato idu sa ovim spotovima. Međutim, ima jedan deo koji je najskuplji za saobraćaj, to je izgradnja puteva. Moram da vam kažem da autoput košta od, recimo, 1 milion do 5 miliona evra kilometar. Tačno. Ali, kad pogledate broj nezgoda po kilometru puta, broj nezgoda po jedinici vremena, danu, godini, čega god hoćete i po protoku koji ima, to je najbezbednija priča zbog toga što nema čeonih sudara koji su najopasniji jer se voze u istom smeru, drugo zato što nema konfliktnih tačaka. Pročitali ste mi misli. Samo za sekund zastanite, molim režiju broj 10. Profesor priča o onome što mi imamo i što često donosimo kao najsvežiji mogući materijal, upravo izgradnja naših autoputeva. Ovo je sada koridor 10, ja mislim, iz vazduha snimljeno. U ovom trenutku se radi. Čardak, gledajte, profesor, i nastavite vašu priču, molim vas. Znači, pohvaljujemo na koridorce koji rade puno parom. Jer nas čuju sad dok se vidi spot. Da, čuju nas. Ovo je samo pokrivalice. Jeste da je skupo rešenje, ali je drastično smanjen broj poginulih, nastradalih, materijalna šteta i svi oni gubici koji prate mnoge porodice zbog bilo koje ne znam. Znate, kad se sudare dva automobila ili više automobila, pa strada nekoliko ljudi. Sve te familije koje su vezane za njih imaju one nematerijalne štete, to su duševni bolovi, šta god hoćete. Ovo je to lepoto. Da, a mi kao društvo, zamislite sad koliko problema ima da vršite uviđaj, da sudite, da držite po zatvorima, da hranite u zatvorima. No i patnija, bre, porodice koje su ubila nekako. Ja sam to prvo rekao. To ste prvo rekli, pa da. Ali ovo su troškovi koje ima društvo. Pa onda morate da prevozite ta vozila, pa sve te stvari. Zbog toga investicija u ovako skupe objekte se vrlo brzo vraća, to je ona interna stopa rentabiliteta, jer ovo se sve finansira iz nekih međunarodnih kredita, a Svetska banka, međunarodna institucija, onda Evropska investiciona banka, Evropska banka za rekonstrukciju i razvoj, svi oni daju pare i finansiraju ove stvari, jer kad im pokažete koliko je interna stopa rentabiliteta, odnosno povraćaj kapitala, onda to opravdava. Drugo, imate mnoge pute koji su rađeni kao koncesija. Privatnik ulozi pare. Zašto? Napravi odličan put, naplaćuje ga putarinu. I ta putarina, ako izračunate, recimo, Beograd Niš 700 dinara, koliko vi uštedite goriva, jer taj isti deo puta, kad biste
prolazili normalnim druga, putem. Druga, treća, druga, treća. Tako je. Potrošili biste goriva, pa možda ne biste za 700 dinara više, ali biste potrošili goriva više kad izračunate i vreme koje ste izgubili, vi ste na velikom dobitku. I bezbednost. A moram da vam kažem za cenu ovaj plaćanja putarine kod nas. Iz razloga, da kažem, odnosa prema narodu, ta se putarina svesno drži na niskom nivou. 5 euro centi je kilometar normalna cena. Beograd-Niš 240 km. Znači, trebalo bi da košta nekih 12 evra ili tako nešto. Odnosno, da košta oko 1500 dinara, kod nas košta 700. Duplo manje. Znači, to je taj, u vidu je država imala primanja naroda, ovo ono, i cena je normalno depresirala, ali iz toga što se plaća se grade ovi autoputevi. Vidite, moram da budem ponosan što sam često dole, zahvaljujući, kažem, ekipi koja nas tamo prihvati i onda mi napravimo ove snimke za uzlet. Ovo su, moram gospodina Maslara također da pohvalim, koji je direktno dronom ovde upravljao, ali moram da pohvalim i sve druge. Dakle, ja ne znam šta ko misli o kome, ali gospodin Dmitar Đurović lepo to tamo vojnički rukovodi, sve se pa zna. Pa utegli su sistem da se proizvodi. Slušaj, rokovi su tu, profesore, tu su rokovi. Pa da, ali vi vidite da se nešto gradi. Ovo nije nešto što... Evo sad, ovo su sad od pre par dana. Znači, ovdje, misle da je ovo 9. Evo, pisat će ovde. 9. maj, tako je. Da. Znači, sada se već sutra ide ekipa ponovo na put i očekujemo najnoviji materijal. Hvala puno reži na ovome. Dakle, još jedan, sve pohvale za ovo. Zašto? Zato što jeste kičma jedne zemlje u svakom smislu. Hajde da vam kažem ekonomski aspekt koji možda ne vidite. Preko naše zemlje, ovaj koridor 10, znači sve ono što ide kroz Mađarsku, ide preko nas prema Grčkoj dole, Turskoj, Bugarskoj, i plaćaju putarinu. I te pare ostaju ovde, nisu male pare, posebno za komercijalna vozila su cene više. I mi jesmo zainteresovani, nisu samo to što plati putarinu, on stane u restoran, pojede, ruča, prespava. Znači, sav taj prateći sadržaj koji se nudi, u stvari su ekonomske dobiti zemlje kroz koju se prolazi. Zato su sve zemlje zainteresovane. Prirodan i logičan put je od Slovenije preko Hrvatske, pored nas za Grčku i gore iz Mađarske, odnosno skandinavskih zemalja idu preko nas, oni koji idu u Grčku. Ili Bugarsku. I imate iz Turske, kad idu kamioni prema Nemačkoj, to je ono što je uglavno, oni prolaze u stvari kroz Srbiju. Mi za sad imamo 640 i nešto kilometara autoputa i gradi se još dosta, ali recimo kad kažete da Hrvatska ima 1220, onda vam je jasno da moramo ubrzano graditi. Ovo što vi vidite jeste način da stignemo razvijene zemlje, da imamo dovoljno autoputeva. Zašto, ja moram da se još nešto pitam, zašto je važan taj autoput? Evo vidite, sad ćemo pogledati broj 4, pa ćete vidjeti da će i ovakve nesreće biti na nivou statističke greške, jer jednostavno neće moći da se dogode, a vidjet ćemo i zašto. A šta mislite, broj 4, traktor. Koliko zbog gradnje autoputa se proizvodi hrane, čega? Pa sve okolo. Pa to se lokalno stanovništvo upoštaje upravo tim nekim objektima pratećim. I ovo nećemo imati. E, vidite ovo. Ovo je, ja mislim, Švedska u pitanju, sve jedno. Vidjet ćemo kako to izgleda. Traktorsko vozilo koje je duplo, ima i prikolicu. I teo je negdje da skrene čovjek. Nije bio propisno obeležen. Tu sad, gospodin Okanović nam je donao taj znak novi za oznaku za sporo vozilo. Ovdje nešto nije dobro bilo, tek rezultat vidimo kako izgleda. Ovo su autentični snimci, ovo nije spot. Vidjeli smo one airbagovi koji su iskočili. Kako su ti ljudi prošli, ne znam, ali da je se to dogodilo, dogodilo se. Pa sa brzinama do 60 u trenutku sudara airbagovi bi ih zaštitili, ako je kombinacija pojasa... Gledali smo onaj prvi spot kada ništa nisu mogli da zaštite, zbog velike brzine. Znate šta, airbagovi imaju funkciju do 60 izvanredno. Pojas, do 60 imaćete masku, na 80 je verovatno da će vas jedno i drugo zaštiti, ali kad boste 200 na sat, možda imate... E, dobro, ajmo sad ovako, kada se izgrade autoput, onda se paralelno, ako ne postoje, grade ti nekomercijalni putevi, znači lokalnog tipa, gde su onda preusmereni ovakva vozila, je tako? I takva vozila, traktor, je tako sme da se vozi autoput?
traktor ne sme na auto. E, to vas pita. Znači, ovakve služe... Ima ograničenje, znači, na autoput mogu izaći vozila samo čije tehničke karakteristike omogućavaju vožnju brzinom veću od 40. Jer autoputom ne smijete da skrećete manjom brzinom. Onda vi predstavljate opasnost za sve druge. I to treba reći. Dakle, najčešće pričamo o velikim brzinama kako ne smije voziti mnogo brzo. Isto toliko je opas onaj koji vozi 250 kao i onaj koji vozi 40. Jer suština je da ceo tok ima istu brzinu. Zbog toga i se ne dozvolja. Znači, ne možete proći rampu ako dođete traktorom. Ja ne znam kako je... Ovo ne vjerujem da je autoput. Ne, ovo nije, samo kažem... Običan put. Napravimo autoput, dakle, i smanjimo i ovakve nesreće na nulu, jer nemoguće je. Kad ne baš to. I ta vožnja je najvažnija, ako mogu naši gledalci da razumeju, da se voze u toku brzinom toka. Znači, kad nema da neko vozilo štrči, vozi mnogo brže ili mnogo sporije. Jer čim se to događa, to je turbulencija. Ovo je kao jedan top koji ide normalno. To su najbezbedniji. I ja sad ne mogu da pokažem, ali vi ćete me shvatiti. Postoji nešto što se u žargonu zove rajsvrš. Znate? Da. Ajmo malo da pojasnem. Upravo to, to je brzini to uklapanja. Ajte. A to treba biti malo i vešto. Ma ne samo što treba biti vešto, nego mi nemamo tu naviku. Ta priča je počela davno u Evropi, a mi smo je tek 2009. propisali. Znači, kad se put sužava za jednu saobraćajnu traku, ili dve, sasvim sve jedno. Znači, gde prestaje ta traka, tu se primenjuje, baš to se zove rajfešus, i mi smo ga zvali TZV rajfešus. Znači, na izmenično propuštanje jednog i drugog vozila. Taj red može samo kao rajfešus da se spoji i da imate liniju. Što znači da jedno vozilo iza njega ide drugo. E sad, kod nas koji nisu baš tako lepo vaspitani, on namerno se priljubi uz ovo vozilo da ne može da uđete. Da ne da. A što ćeš ti da se uključiš kad sam ja to već? Upravo se o tome radi. A pa sad to je propisano zakonom. Pa šta radimo s tim što ne da? Pa ako bi ga neko primetio... I tu ona moja kamera što fali sada, jao, lele, kuku. Ima da se nađe ono Gear Best, ono AliExpress. Imate, vidite, 20-30 evrića. A šta mislite da nema u Srbiji? Ima, nego kažem ovo tamo, sad gledam na internetu je navala. Ovi koji su sposobni trgovici, oni su to uvezili, onda to po Bubanj Potoku, Novi Beograd. Ma to kako hoćete. A to ovako malo, da ne kažem sad, ja rekao, Ance. Jedna spravica mala, to se stavi gore negde i sve lepo ima čak i onaj mali mikročip, tako da ti možeš tu sve lepo, ona kao mala fleškica, tu se sve zapiše, ne znam koliko gigabajta. Pa kad se napuni, ono se izmišlja. Možda upiše, ako ćete malo skuplji GPS poziciju, stavite računar, pokaže tačno kuda ste išli, kojom brzinom. To možete, pa onda ako ga spojite na napajanje, kad date kontakt, on se uključi, kad isključite, isključi i tako. Sve je to... Profesore, imam predlog rešenja da sve naše saobraćajne muke rešimo ovako. E mi verujete? Dajte rešenje. Ne verujete mi. Ma ne, verujem, nego su rešenja ponekad neprihvatljiva. Pa je prihvatljiva. Dobro su blesava da su prihvatljiva. Sad ćete vidjeti kako mislim i šta mislim. Broj 5. Ajmo zajedno da gledamo, ali ostavite nam mogućnost da malo komentarišemo. Broj 5. E, vidite. Kažu... Ako ne možeš da se snađeš na autoputevima, onda, brate, pogledaš gore malo više iznad sebe i vidiš da je nebo otvoreno, prostrano, široko, plavo, lepo. I sad gledamo, ovo je zaista postoji, ovo sad nije crteni film. Nije futurizam. Ne, ovo su ljudi već napravili, evo živ čovjek i sad će da uđe u to. O čemu se radi? Radi se o toj nekoj viziji budućnosti. Sad malo šalo na stranu, ali i vas ću pitati gde ide to sve. Da li je moguće ovako nešto da se konačno kao neki svet iz mašte realizuje i da to postane neka vrsta stvarnosti? Kakvi bi tu onda zakoni važili, znaci važili? Onda leti balon pa nosi neki znak, nemoj levo, poniri 200 metara dole, zabranjeno poniranje. Ajmo sad pogledajte. On se ovdje ponaša kao normalno vozilo. Jeste, i onda postaje... U određenom trenutku, da. Jeste. Šta kažete? Pa možete izvući analogiju. Pitanje je kako vidite budućnost saobraćaja? Pa reći vam, analogija je vrlo jednostavna. Ovaj put vam dozvoljava tu širinu kojom idete i po horizontali. Ne možete ići gore ili dole. Nema šanse. A ovdje ćete samo dobiti trodimenzionalni put. Pa si sad ovo. Ko video igrica? Ode on. Gde si? Evo si.
Jeste, znači dobit ćete samo 3D put, moći ćete idete gore-dole, levo-desno, i sad zamislite koliko će biti komplikovanije kad vidite ono koji dolazi iz suprotnog smera. Joj. Pošto su ovde brzine veće nego na putu, onda ćete imati manje vremena da reagujete. Znači, mora će biti mnogo komplikovanija pravila i za sad to nije problem, to je divota, jer on sam leti. Sam je. Ili leti još neko pored njega. Ali u Australiji, ovo je negdje u Arizoni. Sve u redu, a zamislite sad da ih ima na ovom prostoru stotinu koji leti svaku u svom pravcu. Jo. Kako bi se oni sporazumeli? Možda mogu sa jednim da se sporazumeli. Onda će morati da se razviju sistemi koji će omogućiti da oni koji ulaze u konfliktne, da kažem, putanje, da međusobno moraju aparati da rešavaju problem. Pa ne, da ne ljudi. Pa neće moći zbog brzine i kratko vremena. Kako se čini inače ovako? Znači, sjajna je ideja, odnosno svaka vrsta saobraćaja ima svoje. I bicikl ima, i trotinet, i koturaljke, i auto, i motocikl, moped, teretno vozilo, kamion, autobus, kao i ovo. Svi imaju svoju namenu. Moram da se prisjetim početaka automobilizma, kad su neki stručnici govorili, sećate se i vi toga, da je brzina preko 30 na sat nezamisliva i da to ljudski organizam ne može da izdrži. Nisi gospodar u vozilu. Ali vi znate kako, da li se sećate kako toga? Je 1000, recimo, i 800 neke godine, kako je automobil išao? Išao je tako što ispred njega išao čovjek sa fenjerom kojim je mahao i vikao ide automobil. Tako bilo. Tako je, što znači da je on išao sporije od pešaka. I bio je čudo. Ali onda zakonska regulativa nije bila, jer su saobraćaj ne znam da se udari i tako dalje. To je bilo retkost. Znači. Žao mi što ne ponesoh, nisam stigao, jutro sam to video, onako pripremajući se za ovu emisiju i gledajući se ovaj materijal. I iskoči mi, jutro mi iskoči, prvi dron je napravljen sa ljudskom posadom, dron. Znači ima nekoliko oni gore lisa, ulazi čovjek u jednu kabinu, njih dvoje, dvosed, još veća milina od ovoga sa što smo gledali, jer je bezbednije. On poleći, sleće, gde hoćeš, ide, tu sad već ta situacija već nije toliko... E sad razmislite da se susretne sa ovim. Pa ovo je bolji, ovo je dron. Ne, ne, ali kako će da se dogovore? Da li da ide gore-dole, a koji će levo, koji ide... To će valjda neki roboti onda... Jesmo sad razumijeli, da sad nije problem. Nije. Biće problem jer mora se uspostaviti vrlo jasna pravila kako u kojoj situaciji mora se ponašati, ako ta pravila nemamo. U, gde smo mi otišli, dragi profesor, dajmo da se vraćamo mi malo. Da, pa kažem vam. A ja sam kriv. Saobraćaj je vrlo, a svi moramo da uđemo. Ajmo da pričamo sad malo, leto je došlo i tu je, motociklisti su izašli napolje, ako su, i biciklisti još više, i ako su, ali sada da pričamo o nekoj kulturi svih nas, i jednih i drugih i trećih, koliko se razumemo međusobno, koliko vozači poštuju bicikliste, da li ih uopšte vide, da li imaju tu neku naviku i tako dalje, jer će doći do nečega što zabeleži ih lično, kad smo videli da čovjeku nije ništa i da je seo da pije kaficu, motociklista, onda je naišla policija, a ja sam onda uhvatio za svoj ovo čudo telefon koji sam snimio ove kadrove lično i sad da pogledamo to, uz vašu opasku i savete kako da se ponašamo u saobraćaju u tom smislu. Da poštujemo i da vidimo i šta treba oni da poštuju, a šta treba mi ostali koji vozimo četvorotočkaše. To vam dođe broj 8, ja mislim. Snimljeno je dole na Rakovačkom putu, kod one pumpe. Tipična situacija, iz onog sporednog puta se izlazi na onaj glavni Rakovički put, a tu desno je ona pumpa. I sad je tu i onaj prolaz još za Košutnjak, jedna veoma nezgodna pozicija za saobraćaj. Jeste, vrlo opasno. Vrlo opasno, svakom smislu. Ajmo da, tu je i tramvaj, bravo Nuši. Tu se nalazi i tramvajska šina koja sve to seče onako po prečke. Samo komplikuje sve. To je nedavno lepo. Odmah ću vam reći, ništa se nije strašno tu dogodilo. Eto, to je taj incident, vidite. Ovdje vidimo da je označeno mesto, je tako, propisno. Ali šta se dogodilo? On je tu bio na pumpi i izleteo je, teo je da se priključi naglo na ovaj glavni put, ali nije video da tu ne izlazi na auto. To je napravio je situaciju koja je iznenađenje za vozača. Sve situacije koje su blagovremeno signalisane, ljudi imaju vremena da se pripreme, zauzmu odgovarajući položaj, brzinu i tako dalje i izbegnu nezgodu. Znači, najveći protivnik bezbednosti saobraćaja ili saradnik nastanku saobraćaja nezgode je da se nešto napravi iznenada. Onaj drugi koji vas ne očekuje,
u toj iznenadnoj situaciji mora da razmišlja prvo kako to da uradi, pa onda da proba to da izvede ako je moguće. Ajte, da bi... Eto, kako to neprijatno izgleda u svakom slučaju. Policija je već tada bila stigla, mada vidjeli ste da se sve dogodilo po danu, a ovo je već pada noć. Jes, pada noć, ali sve čak kod nas govore i po dan, ovaj, rade i po dan. Jes, vidi se i da nije velika brzina, jer mjesto sudara i rastojanje vozila su vrlo kratki, znači da nisu bile velike brzine. Znate šta kaže policajac, ovaj, šta su to vidjeli na motoru, pitao je ovog momka koji je tu sedi na pumpi, pije kafu, ko što rekao. Kaže, jesi povređen? Kaže, nisam. Kaže, nemoguće. Kaže, svako ko padne sa motora, mora da bude povređen. On kaže, ali ja nisam povređen. Pa mora da ima zaštitnu opremu. Ne znam šta, ali ajmo malo i o tome. Znači, motociklisti su ugroženi u svakom smislu. Znači, kako se oni zovu u teoriji? Do pre, recimo, jedno 10 godina, biciklisti, motociklisti, pešaci, znači, pešaci i dvotočkaši, roleri, skateboardi, svi ti, zvali su se unprotected road users, znači nezaštićeni učesnici saobraćaja. A sad se zovu vulnerable road users, što bi reklo ranjivi učesnici saobraćaja. Baš zbog toga što su oni otvoreni, ovaj u kabini vozač, on je zaštićen tim oko sebe metalom, svim tim svačivima, pojas, airbag, šta god hoćete. A ovaj na motociklu, zato sad razvijaju razne tipove airbagova za motocikle. To postoji? Postoji, kako da ne. Baš zbog motocikla. Osim toga i u opremi mu stavljaju airbag koji ga zaštiti, koji mu glavu zaštiti. Ali to sve, da tako kažem, razvojne neke tehnologije, jer moraju tog nezaštićenog koga direktno udarate autom u telo, da ga zaštite na neki način da ne bi im posljedice imali velike. A ovo je... Što se tiče motocikla, mi sad možemo da imamo svoj stav o tome da li motocikl ili ne, ali to je činjenica. Mi imamo puno motocikala i puno motociklista. Leti su posebno izraženi. Ono što je u doktoratu gospodin Jeftić je skoro doktorirao iz bezbednosti, Vlada, tu imate da je oko 40% u nastradalima vozačima su motociklisti. Možete zamisliti, a broj motocikla je mnogo manje nego počeo. Mnogo manje nego automobil. Ma da, ali oni zato sa povećanim rizikom se voze, odnosno mogućnost njihovog stradanja je velika. To zadovoljstvo koje motociklisti imaju da se voze onako lepo, da kažem, na otvorenom i tako dalje, ako ga ne kombinuju sa nevjerojatno velikim brzinama koje postižu motociklisti, onda može biti divota. A drugo, obični vozači ipak previđaju da... Znate, motocikli se provlače. Joj, stalno se provlače. Jeste. A običan vozač ne računa da neko vozilo može da prođe među njega i ovog do njega. Dovoljno skrene malo samo. Jeste. Ma dovoljno da otvori vrata, dovoljno da malo pomeri bočno i eto, nezgode. Ja sam gledao razne ruske klipove. Jeste videli? S tim posebno s motociklistima ih ima puno i baš se nezgode tako događaju. Što se motociklisti provlače ili što vozilo skreće ne obraćajući pažnju da li ne vidi ga uopšte. Pa je moj savjet vozačima posebno leti. Sad obratite pažnju i kad hoćete da skrenete tri put proverite zato što motocikl može da prođe tamo gdje ne može auto. I ide brzo. Brzine su im, ajde kažem, u proseku mnogo veće nego kod vozača automobila. Ali što je gore, imaju mnogo veće ubrzanje, znači od 0 do 100 za par sekundi postići, to automobilom ne možete postići. To ne može automobilom, sad ću vam nešto reći i to neka bude šlagovor za, eto, sam kraj ove naše priče. To je da ulice, ove otvorene ulice za saobraćaj nisu poligon za brzu vožnju i za samodokazivanje, ali da postoje klubovi, da postoje mesta gde to može. Nama posle vas dolazi ovde u goste direktor Trke Rakovičke, zato želim na kraju da to kažem, gospodin Radivoje Vuković, koji će nam reći šta se to sprema kada je Rakovica u tom smislu u pitanju, znači košutnjak, znači trke, brdske, spada u kategoriju brdskih trka, i tamo ćemo vidjeti te prave šampione, vozače, profesionalce koji, ili sportiste koji to isto upražnjavaju, ali tamo kada to može, kada je to obezbeđeno i kada je to poligon za tako nešto predviđen. A molim vas, i vatreno oružje vi možete koristiti, ali na strelištu. U obezbeđenim uslovima, pod određenim okolnostima.
odete i pucate tamo ko voli da puci. Motorcikli i automobili, u teoriji su oni opasna stvar. Znači, taj ko uzme da rukuje njima isto kao da uzme pištolju u ruku. E, možda neki puti gore. A zato što možda povredi druge i možda im nanese veliku materijalnu štetu. U tom smislu je gospodin direktor Trke vrlo odgovorna funkcija, jer on mora sad da vodi računa, pošto je mogućnost povređivanja, ne oni koji učestvuju u trci, oni to znaju svesno, znaju, oni se čuvaju, čuvaju se, nego ovih koji dođu da posmatruju. Znači, mora postaviti projekat Trke, mora biti sve sređeno i tako. Vrlo, vrlo odgovorna funkcija, ali zašto mora? Baš zato što je opasno. Znate, mi nemamo tako težak projekat vezan za pešačku stazu. Pešačka staza je pešačka staza. Pešak može trči 30 km na sat, 40. Ali nije mnogo opasno. A ovo je mnogo opasno kao i vožnja automobila. U to, kad ste pomenuli trotoare i pešačke staze, ja moram da pohvalim Beograd put. Moram da ih pohvalim. Sljedeći put ću to i da snimim. Ne znam kako, od kojih para i zašto znam, ali ne znam kako, ali su uspeli da naprave, da spoje Miljakovac 2 i Miljakovac 3 jednim, kroz onu šumicu prelepu, uskim, ali vrlo korisnim trotoarom, koje su uspeli da preduprede, to je par, možda kilometar i nešto, kilometar i po možda puta, ali toliko važno, ja sam se tamo jezio. Mora pohvalim gospodina Tejića, on je direktor. Ko god bio, svaka čast u ovom trenutku da ste smogli snage, to, i znate zašto to kažem? Zato što to nije centar Beograda, zato što znate u svoje vreme... Pa valjda i spored na ova naselja imaju pravo na život. Kada dođu izbori, kada krenu te neke kampanje, onda se malo... Ne, ovo cenim. Ovo cenim ja, bravo. Da, bravo gospodine Tejiću, bravo. Mi danas hvalimo i koridore, ali moramo i Beokom da pohvalimo, Boga mi oni to gledaju. Dobre, ej, ponekad kritikujem, ali ovo su zaslužili da ih hvalimo. Čujte, imamo tih milion, mislim, rupa, koliko stanovnika, toliko rupa onih otvorenih po Beogradu, to je ogroman posao, ali ne reši praktično dok se sve ulice ne prekopaju jedno za uvek i naprave novi putevi u Beogradu, što je nemoguće. Možda ćemo onda da pribignemo ovim aeroplanima nove generacije, jeste vidjeli? Samo da propišemo neka pravila, da i oni idu po pravilima, da se ne zudaraju gore. I da može nekako da se utrči na peti sprat i da se tu parkiramo u dnevnoj sobi, to bi bilo najljepše. Onda direktno iz kreveta na poslu. Ima to zgrade helikopterom od ozgu sve. Ima i oni koji imaju. Profesore, meni ovako vreme sa vama, profesor Fomiće, hvala vam na ovoj priči. Vrlo brzo vas očekujem. Kako kaže? Dođite nam opet. Dođite nam opet. Prije. Hvala puno. Ja najavih naša sljedeća gosta. A sada vi pogledajte vesti pa se ponovo družimo.